Jovana i Srđan. Ovoga jutra gost našeg programa je jedan desetogodišnji genijalac. Zove se Kosta Kuzmanović. Osvojio je srebrnu i bronzanu medalju na olimpijadi u mentalnoj aritmetici u Litvaniji. Koliko on brzo računa pokazat će vam tokom ovog gostovanja. On je u studiju već. Dobro jutro, Kosta, i dobrodošao. I sa nama je Danica Banzić, ona je učiteljica mentalne aritmetike. Dobro jutro i dobrodošli. Ajde prvo da nam objasnite šta je to mentalna aritmetika. Pa, mentalna aritmetika je program namenjen posebnom razvoju mentalnih i intelektualnih potencijala dece uzrasta od 4. do 12. godine. Celokupan program počiva na abakusu. Abakus je drevna računaljka koju koristimo ovom prilikom. I ono je to ovo što ste doneli u studiju? Jeste, da, to je abakus. Ovo je demonstrativni abakus na kom uopšte pokazujemo kako to izgleda, demonstriramo šta to radimo na času. A ovo je mali abakus, ovaj koji drži Kosta kod sebe, i to je zapravo abakus na kome oni rade na času. Dakle, učimo aritmetički metod, sabiranje, oduzimanje, množenje i deljenje, a ideja jeste da oni se zapravo zaborave na abakus nakon izvesnog vremena, da vizualizuju, zamisle upravo tu istu spravicu i da ponavljaju sve ono što smo radili, ne bili brzo došli do rezultata. Dobro, sve je to važno u razvoju jednog deteta iz kog razloga? Pazite ovako, s obzirom da je celokupan program dizajniran tako da izbalansira razvoj leve i desne hemisfere mozga, i to postičemo upravo na ovaj način. Radimo matematiku vizualizacijom. Dakle, mi smo kreativni, radimo nešto lepo, lagano, nešto što je deci jako zanimljivo, a s druge strane bavimo se matematikom koja je sama po sebi kompleksna. I ono što mi zapravo postičemo na taj način jeste izuzetna koncentracija, fokus, pažnja i memorija. Kako ćete ubediti nekog roditelja koji kaže, ma nemojte u ovo moderno vreme kada sve možemo da uradimo na jednom telefonu, da se bavimo ovim stvarima, šta ćete mu vi reći? Šta ćemo mu reći? Pa upravo ovo, a to je da su naše deca danas prezasićene informacijama. I svaka individua koja se bude gradila u budućnosti suočava se sa jako velim zahtjevima i izazovima po pitanju, recimo, gradiva. Šta god danas da želite da studirate ili sutra, suočavaćete se sa ogromnim gradivom. I zato vam je potrebna izvanredna moć pamćenja i pažnje, znači vaša umeće da selektujete važno od nevažnog, da razvijate analitiku i logiku i memoriju, i da biste mogli da vladate svime time, morate da trenirate mozak. A to je ono što mi radimo. Mi treniramo mozak. I kada se kaže da je neko osvojio srebrnu i bronzanu medalju na olimpijadi, onda je to ogroman uspeh. Ti si toga svestan, je li tako? Jesam. I kakvi su ti utisci koje nosiš sa ove olimpijade? Kako je bilo tamo? Dakle, sreo si decu svog negde uzrasta približno, koji rade to što i ti radiš, ali samo što si ti mnogo bolji od njih. Pa nisam mnogo bolji. Oni jesu godinu, dve, tri duže od mene na tom programu. Bilo je deci iz Poljske, Nemačke, Kazahstana, naravno Litvanije, i mi smo bili iz Srbije. Bilo je jako uzbudljivo. Prvo smo radili na papirima, to je trajalo 12 minuta. Onda je išlo od najmanje dece sve do starije. Onda smo mi, dosta smo čekali, ali onda... Da, dobro, to je to što mora da se desi. Ali šta je to zbog čega si uopšte, kako si ti došao do toga da treniraš mentalnu aritmetiku? Pa moja mama je, ona često istražuje te zanimljive stvari na internetu, šta je dobro za mene, šta je dobro za svakoga, pa je našla ovu mentalnu aritmetiku. Jedan dan mi je saopštila da ću ići, ja naravno sam negodovao, ali onda dok sam vežbao, dok sam trenirao, dok sam bio bolji, jako mi je postalo zabavno i svaki dan jedva čekam da odem. Stvarno? Da. Ideš svakog dana? Ne, idem svakog dana, ali taj program obuhvata da imamo dopunske časove ako smo propustili ili ako hoćemo još da se uvežbamo. A reci mi, koliko si godina imao kad si krenuo na ove treninge? Pa imao sam 9, mislim. 9? Da. Znači, ne treniraš ti to baš dugo? Ne, kratko. Ne, kratko. A šta je to što ti je najzanimljivije i nekako najizazovnije? Pa, svaki put vežbamo nešto novo, nešto što do tada nismo probali. Šta ti se najviše dopalo do sada?
to što ste vežbali, šta je bilo najzanimljivije? Pa, naj... Brzina možda? Pa da, sve što smo dalje odlazili, brzina je bila veća i veća. Na početku smo, je broj se vrteo na 2 sekunde, što je jako sporo. Onda smo prelazili i prelazili i sada redovno radimo na 500 milisekundi. Dakle, ti šta, množi, oduzima, sabira, deli? Sve. Delit ćemo sad, tek trebalo bi da počnemo da, sa tim šta? Delom gradiva. U čemu je on perfektan? Perfektan je u sabiranju i oduzimanju. Množenje još nismo testirali, ali s obzirom da mi organizujemo olimpijadu krajem ove školske godine u junu, tada ćemo se testirati i u množenju. I koje su to cifre koje on može da sabira i oduzima? Pa može, recimo, uz pomoć abakusa apsolutno nemamo ograničenje tog tipa. Međutim, sam test njegove koncentracije i memorije se svodi, recimo, na jednocifrenim, dvocifrenim brojima koji se emituju izvesnom brzinom na ekran. Sad zamislite da vam se na ekranu pojavljuju ovom brzinom brojevi 23, 47, 85, manje te 36. I sad vi dok to izgovorite, vi ste se već pogubili. Totalno, da, da. A oni to ne. Dakle, oni to apsolutno drugačije percipiraju jer su istrenirani da zamisle abakus, da brzo pomeranjem ovih kuglica dođu do rezultata. I možemo sada recimo da mu ajde, damo da, nekoliko... Da probamo. Ajde, da vidimo recimo... to u programu kako izgleda. Jel može samo da vidimo, evo, ima naša kamera ovde koja snima abakus, da vidimo kako to izgleda. Možemo naizmenično da mu dajemo. Evo, 226, 328, Jovana, možete i vi. 452, 120, 120, 3, 3, 25, on sabira sad. Da, da. Manje 148. 148. Hoćeš da nam kažeš koliko je? To je 1106. Malo se mrda. Abakus, da. 1106. E, ali sad nam objasni. Dakle, ja ti kažem broj 352. Šta ti uradiš? Pokaži. Pa, ovo je, na primjer, 1. Ovo je 10. 2, ovo je 100. I onda se sve tako ide za po jednu nulu. Ovde je, na primjer, 5, 50. Svaka kuglica predstavlja ovde, u ovom slučaju, 1. Ovde je 2, ovde je 3. I tako, na primjer, kad vi kažete 358, ja dodajem 300, 50, ovo je 50 u ovom slučaju, i 8. Ovo je jedna petica i ovo su 3 jedinice. Mm-hmm. I onda ja kažem 452 i šta ti uradiš onda? Pa 4 je za 1 manje od 5. Manje od 5, tu formulu zovemo braći i sestre. Onda ćemo spustiti jednu stotinu i dodat ćemo peticu. Mm-hmm. E, koliko ste rekli? 452. Evo, 4. I onda ćemo da podignemo ovu peticu, ovu 50-icu i dodat ćemo jednu stotku. I onda pošto ovde imamo 8, 8 plus 2 je 10, ovo ćemo skloniti i dodat ćemo jednu desetku. I to je 810. Genijalno je, da, potpuno je i baš razvija tu logiku. Dakle, kada se uključite u to i kad razmišljate, ne zvuči komplikovano, nego je pravi trening. Jeste, a zamislite sad recimo za decu mlađeg uzrasta koliko zapravo razvije finu motoriku. Jel vidite te kuglice kako su neobične, lepo su zašiljene s ove prednje strane i zapravo oni moraju da koordinišu svoj pokret veoma pažljivo. I to je još jedan od načina na koji mi razvijamo zapravo njihove mentalne i intelektualne kapacitete. Molim vas, iako nemamo uopšte običaj da to radimo, ja bih mnogo volela da vi sad kažete kako deca mogu da se prijave za ovu vašu mentalnu aritmetiku, gde mogu da se prijave, da date sve apsolutno podatke, zato što je ovo potpuno genijalno. Jeste, divno je, hvala. Pa mi imamo preko 20 lokacija, preko 26 lokacija širom Srbije. Važno je da zapamtite da je sajt Malac Genijalac. Na sajtu Malac Genijalac među kontaktima možete da zapravo pronađete lokaciju za koju ste zainteresovani. Sada, ako je to Beograd u pitanju, da li će to biti Zemun, da li će biti Čukarica, Vračar, Voždovac, Novi Beograd i onda zovete određenu jedinicu i raspitujete se. A šta treba da primetite kod deteta da biste rekli...
pazite ovako. E, ovo je za moje dete dobro. Naš program je tako dizajniran da zapravo podmiruje individualne kapacitete, odnosno potrebe svakog deteta, kao i grupne zapravo potrebe jednog časa. Iz tog razloga, ono što je važno za svakog roditelja da zna, jeste da zapravo dete ne mora biti preuspešno. Ne morate da čekate neki znak, aha, sad moje dete je nadareno za matematiku, ovo bi njemu ili njoj išlo sjajno. Šta više, ideja jeste da dođete na upoznavanje sa nama, gde biste pristupili jednom malom inicijalnom testu vizualne percepcije koji se radi upravo na abakusu, čisto da odmerimo da li je dete zrelo za ovaj vid nastave, da li može da isprati, jer to često se desi sa najmlađom decom četvrta, recimo, godina, da oni zapravo i ne mogu da isprate taj program, pa to odložimo za narednih 6 meseci, za godinu dana, pa bismo onda potom to ipak sproveli. I koliko često se ide na te časove? Jednom nedeljno. Jednom nedeljno je obavezan redovan termin i vikendom su časovi. Jednom nedeljnom dođete, recimo, subotom i to su 3 školska časa u kontinuitetu, recimo od 12 do 2:15 jedete kod nas. Međutim, opet ponavljam, s obzirom da mi zaista negujemo ovaj individualni pristup, ono što je malo čas Kosta pomenuo, nadoknade i dopunski časovi, to je još jedan od načina kako želimo uopšte da podstreknemo njihov rad i njihov razvoj i njihovo znanje. Mnogo vam hvala što ste došli. Hvala vama. Srećno, srećno, Kosta. Kakav si đak u školi? Pa, u 4. razredu sam bio odličan, a sada imam samo malo lošiju ocenu iz istorije. A matematika 5 ko vrat. Normalno. Dobro, i vidimo se kad budeš išao na neka takmičenja i kad budeš osvajao nagrade, pošto sam sigurna da ti je to negde i cilj, jel da? Jeste. Srećno, Kosta, i hvala na gostovanju i hvala vama što ste došli ovoga jutra u naš program. Šta se dešava u muzeju kada